Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio je danas Rudnu Glavu kod Majdanpeka gde se vakcinisao Sinopharm vakcinom protiv koronavirusa. Vučić je vakcinisan u zdravstvenoj stanici Doma zdravlja dr. Veroljub Cakić. On je nakon vakcinacije izjavio da je sve proteklo u najboljem redu. Dodao je i da dosta ljudi čeka u redu da prime vakcinu i da je srećan što je to tako. Na pitanje zašto se tek danas vakcinisao i zašto baš u Rudnoj Glavi, podsjetio je da se prva vakcinisala premijerka Ana Brnabić i da je on rekao da čeka da se milion ljudi vakciniše. Preneo je da je 106.000 novih Pfizerovih vakcina stiglo na teritoriju Srbije i apelovao na građane da se vakcinišu. Istakao je i da je danas... Ja se, kao što vidite, još sam živ, krećem se narodu da kažem da je super primiti vakcinu i da ništa ne osjećate, možda postane malo pametniji, ali to ću da vas obavestim u narednim danima. Istakao je i da je od danas od 14 časova u 170 domova zdravlja krenula vakcinacija bez zakazivanja, da su sve vakcine raspodeljene. Najavio je i nastavak rada na fabrici vakcina. Ne samo da ih pakujemo, nego ih i proizvodimo i izvozimo, rekao je. Srbija će, kako je istakao, pokušati da ulaže dosta novca u biomedicinu.